Aj, dobar dan. Dobar dan. Kad smo se videli poslednji put? Pre 3 godine. Pre 3 godine. Da. U, kako vreme prolazi. Brzo prolazi, da. Vi ste se podmladili, a ja stari. Da, da. Da. Još uvek ste predsednik mesne zajednice. Još uvek sam predsednik mesne zajednice do sledećih izbora. To će biti septembra meseca, valjda. I da predam dužnost najzadnije. Najzad? Mislim da sam dosta uradio za selo. Apsolutno, recite mi što najzad. Pa dosta mi je, sam ušao u osmu deceniju i dosta je od mene bilo. Osmu deceniju? Da, pa da. Tu smo u ispisnici. Pa da. Da, šta ste, kažete, uradili za selo? Šta je to najvažnije što ste hteli i uradili, a što ste hteli, a niste mogli? Pa uradili smo ovaj deo, taj zid. Ovo tu, da. Česmu, promenili smo table na spomeniku. Palim borcima i od 12. do 18. Sredili smo dole česmu. Nismo stigli da uradimo kupalište u topilnici, to nismo imali snage, nismo imali para. Loše mesto, loš pristup. Možda bi to uradili da je to bilo nešto povoljnije. I onda krpimo te štete na vodovodu, cepanja, da. Treva. Koliko se smanjuje broj ljudi od kako ste vi ovde? Koliko imate sad na spisku birača, odnosno žitelja? Pa, to smo juče raspravljali, ima prijavljenih nekih 18, ali tih 18 ih nema zimi ovde. Petorica su sa manastira, negde desetak su van Pirota, van naše opštine. A sad u ovom trenutku? A ovde da. Zimuju 6-7 čoveka, da. Visočka Ražana? Da, i nisu prijavljeni svi. Mislim da ima 4-5 čoveka prijavljeno. Da li je moguće? Pa moguće je. Neću da vas pitam... Ništa se ne radi, ova zgrada propada. To ću da vas pitam posebno. Smem li da vas pitam da li se neko dete rodilo u poslednje vreme? Ma ko pa, ko? Apsurd. Ko da rodi dete? Nema ovde najmlađi čovek. Ja sam najmlađi, recimo. Koje godište? 51. A, vi ste mlađi od mene. A? Mlađi, da. Vidim samo ove umrlice na trafostanici. Da, to je... To nam je mala površina. Mala za... Iz svih sela, koji prođe on... A je li ovaj iz Visočke Ražane ili... Ne, to je radnik sa farme. A, da. Dobro. E, ljudi su kupili farmu, renovirat će školu. To je neki novi dašak ili dah nekog pozitivnog vetra. Ma jeste talas. Pozitivno to, ali to vrlo kasno je. Daj Bože da to nešto pomogne. Recimo, neće biti ni jedno dete koje je rođeno ovde iz Ržane. Dobro, ali će neko da se vrati, pa će da se rađe u djecu. Daj Bože, ali ne verim. On ima, ne znam koliko radnika ima i dece njegovih radnika će. E, pa oni će tu. Neki su iz Jelovice, neki Slavinje, iz Rsovaca. Dobro, ali zapošljavaju se ljudi gore kod njih? Pa jeste zaposlio on ljude. Pa to je to što treba pokrene Staru planinu i selo. Ali to je još uvek malo. Još uvek malo. I on... Evo, pravi se put, sad će gradonačelnik da dođe. Slavinja i zato će se završava. Da, to je završeno, valjda. Da, poslednji kilometar. Kad će ovaj... Evo, sad sam prošao, udarne rupe su vam tu zakrpili, a Trajsi radio tu da polako ne žuri. Planinarski dom, Slavinja, kad će to da bude? Svake godine krpe, evo, decenijama. Da.